Kako komentaršate Mihića Dubaji? Jeste li bili u Dubaji? Jeste upoznali Mihića? Ja nisam bila u Dubaju nikada. Ja sam te gledala. Jesi bila slike neke još pre? Bila sam u oktobru i trebala da idem opet sad. Sad, ovom oktobru? A tu nije bila Mihić? A jesi bila pre oktobra? Pa prošle godine. A jesi srela možda ili da li znaš nekog iz Dubaja ko zna Mihića? Ne. Znači, ne spominje se Mihić tamo. Ja nikad čula nisam za njega dok on nije do sada ušao u Zadrugu. Čula sam jedino da je mora da pobegne odavde, zbog nekih valjda dugova i nešto. Odavde da ode tamo? Da. A onda od tamo u Zadrugu. Baš se dobro sakrio. Nikoga neće naći. To sam čula. Ne znam koliko je to tačno ili ne. To sam čula samo, ne znam, meni je Mihić iskreno toliko antipatičan dečko. Prvo mi ga je bilo žao na početku, jer baš su ga svi napadali i polivali i ovo i ono. Ali on je toliko iritantan, toliko bezobrazan, toliko voli nekako da ti ga onako šukne ispod jetre na finjaka. Voli su da se, ne znam, meni je... Ovo sjeći tu montaži, valjat će za svašta nešto. On je ona ženska lapača. Prava ženska lapača. Ali da li si primijetila da je on... Izvini, ali svaka čast on u WC-u sa. Svaka čast? Svaka čast. Što? Ja sam umrla od smeha. To je bio cirkus kad sam to gledala. Bilo ti je smiješno? Moja Vilica je bila, ako da, bilo mi smiješno. Dobro, mislim, aha, Vilica ti je bila tako, iz kog razloga? Nisam mogla da verujem šta rade, Bože me sačuva. Pa dobro, to se ne radi, mislim... Pa on je teo da opravda svoju rečenicu, narod sve vidi. Pa, baš mislim da ti koji hoće da se pokažu da nisu možda, pošto u njega napadele da je on gej, biseksualac... Misliš da ima i toga da je možda teo da se opravda? Da. A da li ti čula možda neke priče? Ne, nisam, ali čim imaš ti potrebu toliko da se pravdaš oko nečega, čemu se to ne razumije? Dobro, ali iz tog razloga i Deniz Vilica bila upravo tako. Pa, mislim da njoj uvijek Vilica tako. Ja sam samo slušala juče. Kad se on hvalio nekim slikama, kaže, ali dobro, sad kao ja nisam mogao da pokažem, da ima slike sa futbolerima, nekim slavnim ličnostima, svetskim serom, Ronaldinhom, on kaže, daj bre, druže, si normalan bre, kaže, ti sad to predstavljaš, kaže, ovde ljudi žive normalno, kreću se, razumeš, ono, sad ti kao on sebe predstavlja. U stvari, kroz to nešto, sad bio si negde, slikao si se, ako si se slikao, mislim... Dobro, svi su oni dolazili u Dubaju. A vama si svađa sa Anđelom oko nekih 300 eura, 1000 eura, ne znam što je bilo. 1300. To sam čula, nisam gledala, ali ne znam ko mi je rekao, neko mojih prijatelja, da je došla neka svađa oko tih para, nešto. Oko duga. Vidi, imamo... Sad koliko me duguje? Da, imamo definiciju od Aleksandre da odeš u Španiju sa 1000 eura, potrošiš 1000 i po, a vratiš se sa 1200, tako da možda nešto slično i Dubaju. Kako? Pa ne znam kako, prosto matematika. Aleks je otišla u Španiju sa 1200 eura, potrošila je 800, a vratila se sa 1000 i po. Pa nemoj sad decu da zbunjujemo decu koje sad uče matematiku. Možda je bilo u kockarnici nekoj, pa se, ne znam, igrala, ne znam, Blackjack, Jack ili Rule, pa što mislim da je naučio Janjuš. E, bravo, vidi sa tome kako smo mi u stvari bezobrazni. Nama to uopšte nije palo na pamet. A šta je tebi palo na pamet? Što ja? A što je tebi palo na pamet? Ne znam, ja sam bezbunjena ostala. I uopšte nisam našla opravdanje. A vidiš ti kako si mi otvorila oči. Hvala ti, Sanjo. Hvala ti. I kad smo kod m, imaš nešto dodaš za Mihića i Dubaji? Ma, šta još na to da... Šta još na to da ti dodam? Crni dan!